Ovdje dole ladno ne vidi. Aj gledaj. To veći pa dalje. Evo. Dobro to me muška. Ovo je još veći. Sada ovo nije. Ne vidi ga vamo. Malo se kao plašljiva. Ako se veći malo se plašljiva, nisi tako. Nisi navikli toliko na čovjeka. Nisam je njih redovno, to je 100%. Ovo je bio napad. Ovo nije kao da. Baci šta god je. Gledajte ovo, vodi svinje ovo, Čekaj. nije kao rak, nije, nisi je